Pošto je izašla informacija u javnost o tome da se danas održava sastanak, odnosno okrugli sto između predstavnika vlasti i opozicije o izbornim uslovima uz posredništvo predstavnika nevladinog sektora, hteo bih da se osvrnem na taj sastanak. Hteo bih pre svega da kažem da pretpostavljam da je puštanje u javnost ove informacije u stvari je došlo od vlasti sa željom da se diskredituje onaj deo opozicije koji učestvuje na tim sastancima i da se stvori ili pojača utisak da taj deo opozicije, pogotovo onaj deo opozicije koji se zalaže za bojkot izbora ukoliko ne dođe do izmena izbornih uslova, ukoliko se ne ostvare uslovi za fer i slobodne izbore, da se oni diskredituju i da se opozicija prikaže da radi nešto zakulisno iza leđa građana Srbije, pogotovo onih koji su potpisali sporazum sa narodom. Radi se u stvari o suprotnom. Radi se o tome da je vlast na neki način ustupnula, napravila korak nazad. Podsjetiću samo da je pre nekoliko meseci predsednik Vučić izjavio da neće dati nikakav ustupak predstavnicima opozicije, a samim učešćem na ovom sastanku predstavnici vlasti pokazuju kao prvo da zaista ti izbori nisu fer i slobodni i drugo da se najviše plaše i uspešnog bojkota izbora. Zbog toga je i svakim danom sve veći hor onih koji se priključuju svoje glasove tome da na izbore treba izaći, onih koji su formalno na opozicijonoj strani, da na te izbore treba izaći bez obzira na izborne uslove, pa smo tako i juče imali i novu ličnost koja je pričala o stvaranju nekakve evropske kolone koje bi trebalo da izađe na izbore. Naravno, treba razgovarati o izbornim uslovima. Uostalom, potpisnici sporazuma sa narodom su podržali zahteve koje su formulisao stručni tim, mada smatramo da bi mnogo bolje rešenje da se o tim zahtevima raspravlja javno, jer su i ti zahtevi bili javni i svi su upoznati sa tim zahtevima, ali bi pre svega trebalo da se razgovara o tome kako te zahteve ispuniti, jer ono što opozicija traži jeste poštovanje pre svega postojećeg zakonodavstva, izbornog zakonodavstva, a ne o tome šta treba raditi. I taj dogovor bi morao da bude postignut najkasnije 6 meseci pre održavanja izbora, što stoji u sporazumu sa narodom, što znači da taj rok ističe negde krajem septembra. Naravno, i ovaj sastav delegacije Srpske napredne stranke pre svega ne uliva veliko poverenje da do dogovora može doći, jer tu su i Nebojša Stefanović, tu je i Vladimir Đukanović i tako dalje. Želim da naglasim, pošto se velika kampanja vodi protiv bojkota, da bojkot nije cilj sam po sebi, već je sredstvo da dođemo do slobodnih i poštenih izbora, kao i da odbranimo preostale veoma krhke temelje demokratije u Srbiji. Pokazalo se naime da je bojkot parlamenta najefikasnije sredstvo borbe protiv obesmišljavanja Skupštine i zbog toga vlast na svaki način pokušava da vrati privid normalnosti rada u Skupštini i da pokuša da vrati jedan deo poslanika opozicije u skupštinske klupe. Mi ne verujemo da do nekog suštinskog pomaka u razgovorima oko izbornih uslova može da dođe bez aktivnog učešća spoljnog faktora, pre svega Evropske unije, te očekujemo da će do takvog angažmana i doći. I da zaključim ovu temu, nas u građanskoj platformi obavezuje ono što su potpisali, obavezuje nas potpis sporazum sa narodom koji kaže da ne treba izaći na izbore ukoliko oni nisu slobodni i pošteni. Nas obavezuje i potpisi oko 200.000 građana koji su potpisali taj sporazum i mnogo veći broj građana koji ga podržavaju. Tako da, ukoliko u roku od 2 meseca ne budu stvoreni uslovi za održavanje slobodnih i poštenih izbora, smatramo da takve izbore treba bojkotovati.